Danas će, ljudi moji, moje mačke da biraju šta ću ja da igram u Robloxu. Imam 4 velike mačke i imam 5 malih beba mačaka. Ukupno ja u svojoj kući trenutno imam 9 mačaka, ljudi moji. Upoznat ćete sve mačke, ali također i oni će da biraju šta ja igram. Napisao sam na papirima nekoliko igrica i svakakvih nekih stvari i ja ću to lepo da bacim na krevet, na pod, nebitno gde, i koja mačka dođe prva i na primjer nanjuši papir gde piše adopt me, ja ću morati da igram adopt me i onda idemo tako dok se moje mačke ne smore i više ne žele da prilaze meni. Okej, Tomo, ti moraš izabereš jedan papir. Okej, da vidimo koji okej, koji ti je zanimljiv. Ajde, tu izaberi koji ćeš papir. A? Koji? Aha. Stajala mu je šapa na daj robuxe, 10 robuxa, 3 članova. Okej, znači Tomislav nije izabrao da igram igricu, nego da dam robuxe, 10 robuxa članovima. Okej. Okej, znači Tomislav je izabrao da dam 3 članova bilo kojima robuxe, 10 robuxa. I ja sam na stranici 507 mojih članova, znači imam 51.000 članova u grupi, pa treba mi duže da nađem starije, zato što novijima ne mogu da dam zbog zabrane koje Roblox ima. Tako da prva na listi je Maša, tako da nadam se, samo se, joj, znači kunem se, znači ona se zove Maša Pro 13, e, znači sada kunem se, znači otišao sam na 507. stranu, svo vreme sam trebao da klikćem da bi stigao do te strane, tako da ja se nadam da je Maša malo stariji član. Joj, hvala ti Bože, odlično, evo Mašo, 10 robuxa tebi. E, znam kome ću sljedeće da dam robuxe, znači daćemo robuxe mojoj mami, naravno, moramo mojoj mami da damo robuxe, Bože, pa kakav bi ja bio sin ako ne dam svoje mami robuxe, tako da izvoli mama 10 robuxa. I sada ću da napiše neko ime i vidjet ćemo da li je ta osoba u mojoj grupi i tako ću da dam. Naprimjer, ime Natalija, ajde da vidimo Natalija, okej, i ajde da vidimo Natalija Roblox 45. Evo, Natalija Roblox 45 je u grupi, tako da Natalija, čestitam ti. I eto, ona je treća osoba koja je dobila robuxe. Mislim da mi se ovo sviđa. Samo ću od sad, ako budem snimao ovakve videe, da lupam imena i kome se posreći, posrećilo se. Sada idemo na sljedeću mačku da izabere šta ćemo sada radimo. Znači, sad su mi ostale igrice. Mislim, ima tu i neke stvarčice. Naprimjer, vidite ono, obuci se kao noob. Valjda mi se to neće desiti, ali sada moramo da čekamo neku mačku. Okej, Toma je opet mačka koja je došla, tako da Tomo, šta sad biraš? Okej, seo je na neki papir, eno tamo, vidite. Hvala Tomo, da vidimo šta je ovo. Obuci se kao noob! Ma daj Tomo, jel moguće? Znači, Tomislav je izabrao da budem noobarata. Pizza majica, to ćemo uzeti. Pantalone ove, tako. Glava, nema glave. Nema glave, Jovane, nažalost. Okej, to sklanjamo. Mislim da je to to. Mislim da ovako baš lepo izgledam. Ako vam se sviđa, super. Ako vam se ne sviđa, šta da radim? Nisam ja kriv. Okej, sada opet imaš posao da izabereš neku igricu. Znači, Tomo, koja igrica? Evo, došao i Garfield. Evo. Aha, evo. Šapa na Adopt Me. Okej, hvala. Hvala Garfielde. Znači, ovog puta je Garfield izabrao da igram Adopt Me, tako da idemo u public server da igramo malo Adopt Me. Ne znam točno šta ću da radim u Adopt Me-u, ali nema veze, ako je izabrano, izabrano je. Ovako, dobar dan, vratio sam se u Adopt Me, da, nisam dugo igrao Adopt Me, vratio sam se zdravo. Vidite, siromašan sam, 32 ovih, ja, čekajte, moram da napravim moj skin, bre, nubara, bre, to trebam da nosim, čekajte. Evo ga, odlično, tako. Ajde da primjer da se tradujemo sa ljudima. Sada kada izgledam kao nubara, da vidimo da li će neko da se traduje sa mnom. Vidite, ova me prati, znači ona me poznaje, sa njom nećemo, zato što, jel to, ona će da mi da neke dobre stvari, čak i ako, ajmo na primjer nju. Trading two metal oxes, ajmo na primjer nju. Evo, ja tebi dajem 2 metal oxa, a ti meni 2 metal oxa, jel može, a? Ne može, ne prihvata. Ajmo na primjer nju, trade, ajde molim te. Evo ti ocean egg. Ajde, šta mi daješ za ocean egg? Ajde da vidimo. Mama, besplatno. Ne, neću besplatno. Nema ništa besplatno, nema besplatno, bre. Rich, ova kaže da je rich, odlično, ajde.
daću ti ovo, daću ti to i daću ti, daću ti, daću ti, daću ti, daću ti, daću ti. Deklajnula me je. Ta tvoja mega mačka ništa ne vredi, brate, pazi mega mačku. Ona mi kao, ajmo Jay, ajmo Jay, ajmo njega. Znači, Ocean Egg, ajde molim te, brate, šta je ovo s ovim adoptnim igračima, niko ništa neće da da. Ne, ona će besplatno, ma beži bre, besplatno, neću ti dati ništa besplatno, brate. Jel moguće da niko ništa ne da? Ajmo ova što me prati, brate, ma ne mogu, nemo, ovde niko neće da se traduje, ma beži bre. Evo vidite, Ocean Egg za Ocean Egg. Vidite, ovi moji ljudi su mnogo bolji. Ne, sklonila je Ocean Egg. Oh. Jastuk i zec za Ocean Egg. Dobro, Ocean Egg više nije u igrici, ali ajde, nebitno. Barem je nešto dala, razumeš? Alam, ajde, prihvatam. Oh! Odlično, eto, završio sam to i više ne znam što da radim ovde u ovo Adopt Me. Tako da mislim da bi to bilo to. Mislim da sada mačke moraju da biraju sledeću igricu, zato što ne znam više šta ovde da radim. Nema ništa zabavno više da se radi. Sve sam probao što Adopt Me ima da mi ponudi. Okej, ajde, koja će mačka da dođe? Ajde, koja, ajde, hoćeš ti Stormy doći? Evo je Stormy, ajde Stormy, Stormy, šta biraš, šta biraš? Aha, Stormy, šta biraš? Koja igrica? Stormy, koja igrica? Koja igrica? Hoćeš Bloxburg, a? Hoćeš to? Okej, ajde, izabrat ćemo Bloxburg. Stormy baš nešto nije druželjubiva mačka, ali... Ajde, idemo sa Bloxburgom. Ovo nisam igrao od poslednjeg božićnog updatea, tako da... Ali vidim da je izašao Halloween update, tako da idemo na play i vidjet ćemo da pogledamo možda Halloween update, ne znam čak ni šta je u Halloween updateu, tako da... Okej, dobar dan, vidite, stigli su mi računi, bravo, računi, dobro, evo, da, ovo je moja kuća, joj ljudi, pogledajte, znači ja živim na ulici, zato što sam teo kao da napravim kuću, međutim, ljudi moji, teško odgraditi kuću, bre, teško, tako da, da vidimo, kako ja sada znam šta je u update-u, ajmo, na primjer, da se teleportujemo do posla, zato što znam da kada je neki kao ovaj event, uvek tamo u gradu ima kao neko mesto za taj event. Aha, vidite koji sam mozak, eno tamo nešto, eno tamo nešto, nije valjda samo to event, ovo malo mesto, jo, bože, bože, okej. Dobar dan, plenty of pumpkins, šta je ovo? A, mogu da kupim stvari, vidite, mogu da kupim pumpkin spice latte, pumpkin spice latte, mogu da kupim ovu neku hranu i to je to, ajmo ovo karamelizovana jabuka, joj. Ne znam da li ste nekad jeli karamelizovane jabuke, ja sam davno, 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 davno. Da li kao nema više ništa u ovom updateu, kao to je to, samo je update ono malo mesto tamo, nemoguće da je samo to update, brate. A ne, evo ga! Evo ga, šta je ovo, dobar dan, vidite, eno ga duh, zdravo, hej, šta se dešava ovde, jo, vidite kako je lepo, evo ga zombi, čao, šta ovde piše, uf, joj, uf, uf, crko, uf, dobro, dobro, da vidimo da li ima još nešto, šta je ono tamo, a ono tamo je posao, dobro, znači imamo ovo kao malo groblje, i to je to, imamo kao ništa više, ako sam ja skapirao, znate šta, volio bi da, na primjer, Bloxburg napravi neke malo veće update-ove, to jest kao neke malo veće eventove, zato što ovi njihovi eventovi su meni malo dosadni, zato što u prevodu nemaš ništa da radiš. Sada kada smo završili sa Bloxburgom, ajde Tomo, on voli nešto mnogo kameru, ajde Tomo, šta ćeš? Aha, Tower of Hell. Okej, ajde, znači ovako, Tower of Hell je igrica koju ja prosto ne mogu da smislim, zato što, i šta sad ovo, joj, šta je ovo, joj, zašto ne mogu da smislim Tower of Hell, zato što je teška igrica, okej, skači! Dobro, sad skači! Ma, znate šta, brate, ovo je katastrofa, okej, sad, kuku meni, sad će da ide nova mapa, ajde čekamo novu mapu, ne mogu brate, ne mogu brate ovo, znači ne mogu, znači idemo da čekamo novu mapu i onda ako ne uspem ni tu, onda idemo na sledeću mačku da vidimo šta će da izabere, mislim ne na sledeću mačku, koja mačka dođe, ta će da izabere. Moraš da vežbaš i treniraš za bolje, imam ja pametnija posla nego da se bahćem sa Tower of Hellom, baš ću da vežbam Tower of Hell u slobodno vreme. Ajde, imamo novu mapu, tako da nadam, o ne, nemoj, molim te, ne, sad će da mi pukne net, ne.
Ajde, Tomo, biraj novu igricu. Ajde, koju ćemo? Jailbreak, hoćeš jailbreak? Evo, stavio je šapu tu. Ovu igricu baš volim da igram, znači bit ćemo zatvorenik i cilj je da pobegnemo iz zatvora. E, znači, a mislim sada da li ću pobeći, ne znam. Trebamo da nađemo policajca zato što oni, jel te, imaju ključ. A meni treba prokleti ključ kako bi ja uspeo da pobegnem. Izgleda da je i jailbreak dobio. Ju, vidi ova pala, joj, pala. Pala je zbog moje lepote, ste vidjeli? Opet puče net. Ja ne znam, mene ovaj internet danas sabotira. Znači, danas me sabotira internet samo tako. Možda me sačeka neki a čekaj, a gde se ovdje beži, ovdje nešto izmenjeno, gde ja sad idem uopšte, mislim da sam se izgubio, gde idem, aha, eno ga, to, ovo mi treba, okej, odlično, idemo ovdje i, you escaped, eto, vidite, pobegao sam iz zatvora, ovako, nije mi, znači, trebalo mi 5 sekundi da pobegnem iz zatvora, bukvalno koji sam pro, ali ne mogu da pljačkam, ne mogu ništa da radim, zato što nisam uzeo prokleti ključ, a zašto nisam uzeo prokleti ključ? Zato što, brate, nema ni jednog policajca u zatvoru. Ni jednog policajca nema u zatvoru. Svi su ovdje napolje. Ni jednog policajca nema. Tako da, brate, pa ne mogu ja da čekam pola sata da mi dođe neki policajac. Tako da možda neću uspjeti da opljačkam, ali barem ste vidjeli koji sam pro kako brzo bežim. Ajde, Tomo, koja je, znači, ovo je posljednja igrica. Znači, pazi, imaš pet simulator, Squid Game, neki obi ili Royal High. A, Squid Game, okej, stavio je 2 puta šapu na Squid Game, tako da posljednja igrica je Squid Game. U jednom videu sam teo da pobedim Squid Game i na kraju ga nisam pobedio zato što nije mi bilo suđeno da pobedim. Sada ne planiram opet da pobedim, nego planiram samo da kada izgubim, to je to. Green light. Jer ova promijenila haljinicu, ne znam... Da li joj je bila crvena haljina? Mislim da je bila narandžasta haljina, ali dobro, odlučila je i ona malo da promeni haljinu, ne može svaki stalno da nosi jedne te iste stvari. Razumete, mora malo da se mijenjaju stvari. E, sada idemo na drugu igricu. Druga igrica je, ako se ja dobro sećam, ona gdje trebate da napravite kolačiće, tako da nadam se da ću tu da pređem. Mislim, to mi je isto bilo lako kad sam igrao ovo, to mi je bilo lako. Najteži deo mi je bio onaj sa konopcem, tako da možda to pobedim, a možda i ne. Okej, joj, sada kad dobijem neki težak oblik, joj, znao sam, brate, jer morate da mi date, joj, ne, gubim, ne, brzo završavaj, ne, ne mogu da verujem, izgubio sam. Nemam ja sreće s ovom igricom, ma nema tu sreće. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to za video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. E, ljudi moji, ovo je moja četvrta mačka koja se nikad nije pokazala u videu zato što ne voli, ne znam, mislim, nije da ne voli, nego ima obaveze. A ovo su njene obaveze. Kao što vidite, ima... petoro mačaka i vidite, znači, ovo, pogledajte ovog, vidite ovo kako spava, znači, ovo su najslađe mačke koje sam ja ikad vidio. Ona se zove Emily, a zove male mačiće, još uvek nemam imena, ali pogledajte, vidite ovo. Ovo je, znači, ovo je nešto najslađe što sam ikad video, pogledajte ga. Tako da, ljudi moji, eto, pokazala sam svih 9 mačaka. Aj, mačke vas pozdravljaju, čao.